Da! Bile. Sama si rekla, pričat ćemo o autentičnosti i šta to zapravo znači u današnjem svetu, iz prostog razloga što čini mi se da autentičnost kao takva se nekako mnogo koristi u raznim značenjima. Neki jesu ispravni, uglavnom nisu. Autentičnost podrazumeva da je to biti drugačiji, drugačije se ponašati, drugačije se oblačiti. Nekako ta pojavna, to spoljašnje. Ja sam autentična zato što sam posebna, drugačija, zato što, eto, tako mi se može. Ja kažem šta mislim u svakom trenutku. To je predstavljanje, ja bih tako rekla. Znači, ja dokazujem svoju autentičnost. Autentičnost je nešto tiho, nema potrebu da se dokazuje. To samo jesi.